Povoljni vremenski uslovi tokom jeseni uslovili su da većina parcela na teritoriji Borskog okruga bude zasejana na vreme, tako da su ozima strna žita u fazi predbokorenja, a manji procenat ozime pšenice je u fazi razvoja do 3 lista i njoj je pretilo izmrzavanje kao i ječmu. Kako ističe Vladica Gavrilović iz Poljoprivredne savetodavne stručne službe u Negotinu, sneg je dobrodošao iz 2 razloga, da bi zaštitio useve od niskih temperatura, ali i da bi stvorio potrebnu vlagu u zemljištu. Sneg je bio dobrodošao, iskreno iz više razloga. Prvi i osnovni razlog je bio nedostatak vlage u zemljištu. Mi jesmo dobili kiše u novembru mesecu, ali pre toga smo bili nekoliko meseci, znači bukvalno bez vlage. Prethodne zime snega nije ni bilo uopšte. Znači ovaj sneg koji je pao s jedne strane je dobrodošao da bi se vlaga nakupila u zemljištu koje će biljke naravno iskoristiti posle toga u daljem razvoju. A s druge strane imali smo nagli pad temperature koje sigurno predstavlja jedan stres za sve gajene kulture, ne samo za ratarske, već i za dugogodišnje zasade, gde smo mi od nekih 12, 13 do 15 stepeni dnevne temperature odjednom u toku noći padali i na -10, -12, čak imamo zabeleženi -15. Po našim nekim saznanjima bilo je od -7 do -10, bar ove naše meteorološke stanice koje beleže te podatke. S druge strane, znači, taj sneg koji je pao zaštitio je i ozimu, pšenicu i prvenstveno ječam koji je najpodložniji, znači, izmrzavanju. Ratari su jesenas najviše parcela zasejali pod pšenicom, slede ječam i ostala strna žita. Gavrilović kaže da su usevi trenutno u fazi mirovanja i da će tako biti sve do prve nedelje februara, zavisno od vremenskih prilika. Mi trenutno imamo na teritoriji koju pokrijemo, to je Borski okrug, negde oko 24.000 hektara pod ozimom pšenicom, oko 4.000 hektara pod ječmom i sigurno još jedno 2.500 hektara pod ostalim strnim žitima, prvenstveno tritikale, raž, nešto malo manje ovsa, oko 700 hektara pod lucerkom, to je sve, znači, to sve novi zasadi od jesenas, jer je vreme pogodovalo, imali smo, da ne kažem, idealne uslove u jeseni setvi, pa je sva setva konkretno bilo obaljena na vreme. Sad je pitanje šta u današnje vreme nakon ovih klimatskih promena znači obaviti setvu na vreme. Znači ono kad vam vremenski uslovi to dozvole. Znači ti rokovi su se pomerili, nije više taj optimalni rok od 1. do 15. oktobra. Optimalni rok sad traje sve do 15. novembra. Iskustvo od prošle godine je rekao da je pšenica sejana od 15. oktobra do 1. decembra dala mnogo bolje prinose nego ona koja je sejana u optimalnom roku. Zato što je u vreme setve imala malo bolje uslove nego i za nicanje i za dalji razvoj nego ona pšenica koja je posejana 1. oktobra. Inače, strna žita su sad u fazi mirovanja, očekujemo znači da negde, ako nastave ovakvi uslovi, prve nedelje februara krene dalje da radi. Poljoprivredni proizvođači bi nakon toga trebali da se pripreme za prolećnu prihranu, kaže Gavrilović i dodaje da nije zabeležen ni jedan slučaj izmrzavanja. Kako kaže, bilo je sporadične pojave glodara, ali da to nije nešto što je značajno oštetilo prinose.